Dobrodošli u još jednu emisiju Peti član. Naš današnji gost je Lazar Stamenković. Lazar neguje pse rase nemački špic. O samoj rasi, kako se oni neguju, kakva je ishrana, gde oni treba da žive, govori i veterinar Slobodan Arsić, a o tome kako trebamo da negujemo svoje kućne ljubimce tokom zimskih meseci razgovaramo i sa veterinarom Mitkom Davkovskim. Dobar dan, Lazare, dobrodošli u emisiju Peti član. Evo za početak da predstavimo tvog ljubimca. Kako se zove, koja je rasa i odakle je ideja i odakle on u tvom domu? Dobar dan, drago mi je da učestvujem sa vama u emisiji. Ovo je moj ljubimac Tobi, on je nemački špic, srednje rase je. Postoje nekoliko vrste nemačkog špica, postoji vučiji špic, on je baš veliki, od 45 do 55 cm, ima veliki, srednji, mali i minijaturni ili pomeranac kako ih zovu. Tobi je na granici nekoj između srednjeg i malog špica, ima 32 cm, oni rastu od 30 do 38 i tako odlučio sam se za njega tako što sam video kod mog prijatelja, on je imao mužjaka i ženku i onda nekako mi je baš delovao kao dobar ljubimac i baš mi se sviđao pas. I onda sam tražio na internetu i njega sam kupio u Kruševcu u odgajivačnici. Posle toga, pošto je on veoma druželjubiv pas i voli da bude u društvu, ne voli da bude sam, onda sam kupio još jednu ženku, ona zove se Bela. Sada trenutno imamo 3 šteneta od nje, 2 mužjaka i jednu ženku. Koliko dugo su oni evo kod tebe? Tobi je 4 godine kod mene, a Bela nešto malo manje, oko 3 godine je tu. On je bio sam godinu dana i primetio sam da voli baš da ima društvo, da ne bude sam, jer nekad hoće da napravi neki problem, nešto kući, kad bude sam tu, na primjer, voli isto, voli kada ostane sam, patike voli obično perkla sve da iskida i da iseče. I to je to. Dok niste evo dobili, dok nije došla Bela u vaš dom, da li se on družio sa nekom drugom životinjom? Gajite li još neku životinju? Podružio se, ja čuvam i Rottweilera, imam mužjaka i ženku. Sa njima onako nije baš u dobrim odnosima jer on je u mom dvorištu alfa mužjak. Pored Rottweilera koji je 50 kg, on je najopasniji tu. Ne sme Rottweiler. Kako se slažu? Pa kako kad. Nekad zna da bude i malo agresivan i sve to, ali Rottweileri na njega gledaju kao na mlađeg brata i ne diraju ga ništa, bukvalno ne primeću ga, kao da ne postoji uopšte, kao da nema pas pored njih. Kakva je nega ishrana ove vrste pasa? Ishrana, ja preporučujem granul industrijsku hranu, to je najbolje za njih, jer tu imaju i vitamine i sve što im potrebno za dlaku, ali pored toga treba da se ubaci kuvano povrće i kuvano meso. To je preporučljivo jer ne ide samo jedna ista hrana, posle imaju probleme sa žlezdama i ne žele da jedu istu hranu. Nega? Nega, četkanje treba svakog dana, a kupanje može jednom nedeljno, može i 2 puta. Nije nikakav problem. Ja praktikujem jednom nedeljno se kupamo. I to samo suvim šamponima. Kako izgleda evo jedan vaš dan sa njim, sa Belom i sa 3 male ljubimce, još dodatno? Veoma uzbudljivo. Kada su svi zajedno na okupu, to je haos, jer previše su i onda svi vole da se igraju, svi jure, trče, skaču i onda malo teže da se izgura to. Dok je ovako kad je sam, on je skroz miran, nemamo nikakvih problema. Kada idemo, kada šetamo, tad sam
tad sam imao dosta pozitivnih komentara, dosta su mi ljudi pričali kako je lep, kako je pravilan pas. I jedan moj prijatelj, on je kinološki sudija i on mi je preporučio da probam da idem na nekoj izložbi, da izvedem, da vidim šta će da kažu. I ja tako odlučio i počeli smo da idemo na izložbe. U Srbiji sam na 6 ili 7 izložba bio i na svakoj su bili pozitivne ocene, titule i tako sam dobio šampion Srbije u lepoti. Onda mene to nije zadovoljilo, onda sam hteo da probam i nešto van Srbije i odlučio sam u Makedoniju da ga vodim. Išli smo na Ohridu i 2 puta u Skoplju i onda sam tu dobio i šampion Makedonije u lepoti. I onda kada ima šampionat u 2 zemlje, onda se dobija balkanski šampion i to smo isto dobili. I sad nam je cilj u Grčkoj ili u Crnoj Gori da idemo kada bude izložba za internacionalni šampion, pa možda posle i neka svetska izložba nešto. Kad možemo da očekujemo tu Grčku? Pa na leto. Na leto, obično proleće, leto, tad su izložbe, zimi sad nema. Ima, ali to je veoma retko. Evo, spomenuli ste i anegdotu sa pertlama. Postoji li još nešto što je interesantno za njih, što biste podelili sa nama? Postoji, na primjer, on voli da pije vodu iz flašice, voli pertle da kida, voli isto, imamo jednog mačora, Baki, i samo njega kad vidi ne prestaje da ga juri, da laje, i kad mu se spomene isto, on odmah skače, traži ga da vidi gde je, da li iza kreveta ili... Tako da to su neke anegdote o njemu. Kako reaguje na životinje van vašeg dvorišta, one koje vi ne čuvate kada ga šetate, da li postoji tu ista reakcija ili su drugačije? Drugačije su, on je, rekao sam vam, u dvorištu je alfa mužjak, kada izađemo, kada idemo na izložbe ili u gradu kad šetamo, skroz je drugačiji, skroz je miran, samo onako ide polako i druželjubiv je ovako, voli da se igra, da skače, da se juri, to mu je nekako baš, to ga ispunjava i baš je tako srećan kada se igra s drugim psima. Kako reaguje na drugi ljude? Na drugi ljude u početku oni su veoma su oprezni nekako i kada neko dođe nepoznat, on prvo počne da laje malo dok se ne zbliži s tom osobom koja dođe i onda posle je skroz normalan i skroz okej. Posete veterinaru? Pa posete veterinaru dok je bio štene, bile su stalne. Išli smo na nekih nedelju do 2, jer hteo sam da bude baš zdravi, baš kako treba, a sad kao veliki pas i nema toliko potrebe jer je skroz okej. A i ja sam završio veterinarski tehničar, pa razumem se malo oko njih i onda mi to nije toliki problem. A i dugo ih gajim, špicev imam već 4 godine, a Rottweilera sam počeo da čuvam pre 8 godina. Što se tiče malih i bela, evo kakve njihove posete veterinaru, kakva je njihova nega? Pa što se tiče bele i malih, bela pre parenja treba da se očisti od parazita i posle toga onda se radi progesteron, da se odredi tačno datum, vreme, sve kad treba da se pari, onda kreće to. Obično veterinar dođe tu kod mene da bude tu, da vidi da sve ide kako treba. Onda nakon toga ženka ona nosi od 59 do 65 dana i onda tad smo non stop u kontaktu jer može nekada se desi da se komplikuje okot i mogući i carski rez da bude. Ali do sada, ovo mi je drugi okot kako imam belu, do sada nikad nisam imao problema sa tim. Da li ste čuvali, evo spomenuli ste i da čuvate i Rottweilere, tako je tu. Da li ste ranije čuvali još nekog kućnog ljubimca pre njih? Pa ranije, pre Rottweilera, imali smo šarplaninca jednog, ali on je bio malo star i imali smo francusku pudlicu.
to je ona mini francuska polica. I ona je isto bila stara i oni su umrli od starosti i onda sam ja krenuo sa Rottweilerima, jer oni su malo su aktivniji psi za razliku od špiceva, malo više treba za njih šetnja i to, dok kod njih nema potrebe, njima je dovoljno u dvorištu da istrče jedan krug, dva i oni se zadovolje, oni su srećni time, dok kod Rottweilera je mnogo drugačije. Zašto biste nemačkog špica preporučili za kućnog ljubimca? Pa preporučio bi ga zato što je druželjubiv pas, dobrog je temperamenta, starosni vek im je od 13 do 16 godina, znači dugo žive, imuni su na razne bolesti i nemaju problema nikakvih, tako da i preporučio bi ih osobama koje imaju dece tako od 6-7 godina pa naviše, da uzmu tako neko kuće, jer treba da deca se navikavaju da imaju neki osjećaj prema drugim bićima, jer sada kako samo telefone i kompjutere gledaju, tako da preporučio bi da uzmu kao ljubimca takvog nekog psa. Zašto je Tobi vaš peti član ili koji već po redu? Tobi je naš 9. član porodice, pa zato što ga svi volimo, zato što je kao dete tu sa nama jede, sa nama spava, sve, ne odvaja se, gde god da idemo, vodimo ga. I tako nekako smo se svi baš vezali za njega i nekako ne možemo da se odvojimo od njega i tako da zato je on naš 5. i 9. član porodice. Hvala vam, Lazare, što ste bili sagovornik naše emisije. Nadam se da ćete dugo uživati sa vašim ljubimcima. Hvala vama. Dobar dan, dobrodošli u emisiju 5. član. Naša današnja tema su psi rase nemački špic. Pa evo da čujemo nešto o samoj rasi, kako izgleda i koje su neke karakteristike. Dobar dan, bolje vas našao u emisiji 5. član. Nemački špic je, za razliku od drugih rasa pasa, kao da nisu se trudili da ga standardizuju, nego ima više različitih boja i visina. A što se tiče temperamenta, što se tiče njega kao kućnog ljubimca, vrlo je zahvalan. On je od onih rasa pasa koja treba da se čuvaju u stanu, odnosno u kući. Nije za dvorište, obzirom da i na dlaku i na temperament i na sve više se vodi kao kućni pas koji je u stanju da priđe, da se igra, da je veseo, da donosi stvari i nije u toj meri otporan da bi mogao na ne znam, minus 10-15 da bude napolju, da se čuva kao dvorišni pas. Kakva je nega ishrana? Nega ishrana je uobičajena, nema potrebe nikakve ne zahteva neke ekstra dodatke u smislu da jede nešto što drugi psi ne jedu, ali što se tiče nege mora da se vodi računa jer ima vrlo interesantnu dlaku i vrlo je lep kad je dobro čuvan, kad nema nikakvih problema sa dlakom, onda mu dlaka dođe do punog izražaja i u zavisnosti od boje podeljene su mišljenja koji je lepši, da li beli, da li srnasti, da li crni. I to vrlo zahvalan, i da se radi dresura sa njim, uči se na komandu da laje, što nije baš ni lako da se uradi, da vas pogleda u oči kad mu vi date dozvolu da laje, onda on zalaje i već igra se i provodi vreme sa vama, dokazujući vam da vam je odani prijatelj. Postoji li neka bolest od koje boluje ova rasa i kakve su posete veterinaru? Kada treba dovesti ovog psa? Pa nema ništa posebno što bi se izdvojilo od nekih bolesti koje su karakteristične za rasu, a posete veterinaru su obavezne kao i za sve ostale, znači treba da se čisti od parazita, treba da prima vakcine i bilo šta ako vam se učini nešto oko dlake, oko tih stvari, naravno zaštita od buva, od krpelja i tom prilikom ga odvedete kod veterinare i on će već da pogleda i stanje dlake i stanje, generalno stanje kako se ponaša pas i koliko je zdrav.
Zašto biste ovu rasu preporučili za 5. člana? Pa, zato što spada u manje rase pasa, zato što je vrlo odan i veseo i zna da se igra, zna da bude vrlo, vrlo interesantan u kući i da su prosto ljudi oduševljeni s njim kad ga imaju koliko je sposoban da im pruži radosti i veselja. Hvala vam što ste bili sagovornik emisije 5. član. Molim, prijatno. Dobar dan, dobrodošli u emisiju 5. član, evo posle praznika. Razgovarali smo u letnjim mesecima kako pripremiti ljubimce za visoke temperature, zaštititi ih od krpelja i od drugih parazita, pa evo sada su zimski meseci, hladno vreme, pa kako eto ljubimce da pripremimo za taj period? Prvo, dobar dan svim našim gledalcima i da poželim prvo u ovoj godini što manje problema, što više zdravlja, sreće, opuštenosti i kako nama, tako i našim ljubimcima, jer imamo period koji je bio vrlo stresan za naše ljubimce. To su ovo novogodišnji praznici gde je bilo dosta pucnjave, petardi i ostalih stvari što se iz godine u godinu ponavlja i to su vrlo stresni trenuci za naše ljubimce zato što može doći do promjena karaktera, do bežanja iz dvorišta i onda malo imamo problema dok ih nađemo i dok ih uvedemo u jednu normalu. Pošto sve to prošlo, nadam se da su se naši ljubimci kao i mi vratili u neku normalu. Imamo zimski period koji je, evo kao što vidimo, boga mi baš onako leden i pošto mi svi živimo, pričamo uglavnom o ljubimcima koji žive sa nama u našoj ili kući ili u stanu, imamo dve drastične promene, odnosno temperature ili spoljašnja kad dolazimo unutra ili iznutra kada izlazimo napolje, tako da znamo u odnosu na onu životinjicu koju čuvamo, sada pričamo o kucama, tako ih trebamo ispremiti za izlazak. Ako su malo rundaviji, čupaviji, onda to nije tako veliki problem, ali imamo problem kod manjih pasa. Znači, kod njih imamo to, oni su ovako i onako te čivavice, maltezeri i leti se dolazi do nekog trešenja, hladnoće, a naročito zimi, pošto smo stanove dobro ugrejali, sam taj izlazak napolje ne bi trebao da bude tako naglo. Ili ako već izlazimo napolje sa njima, onda bi trebalo da ih opravimo, što kažemo, na moderno vreme sa nekim novim njihovim ili džemperčićima ili nekim jaknicama, tako da taj izlazak nije tako kao šokantan za njih, da nije tako odjednom da žive taj šok promene temperature, a psi naši vole strahovito da se valjaju po snegu, pošto sad imamo na sreću i snega na polju, onda imamo taj problem da naše životnice hoće malo da probaju taj sneg. Onda dolazi do nekih, može doći do upala krajnika, malo da se upali ždrelo i onda treba da obratimo pažnju na te neke promjene, da li pas počinje da kašlje, da ako odemo do svog veterinara da mu kažemo jeo je sneg ili možda nije, možda nešto drugo u pitanju. Tako da to su neke osnovne stvari koje bi trebali u ovom zimskom periodu na što bi trebali da obratimo pažnju. Kažem opet, neko kupanje naših ljubimaca pre izlaska napolje, isto kao i ne bi savjetovao, isto kao i što mi to ne bi trebali da radimo normalno sa pranjem kose, što se vidi iz priloženog, dok se ne zagremo, dok se temperatura ne izjednači, onda ne bi trebali naše ljubimce da izvodimo napolje u neku šetnju ili tako. To treba da obratimo pažnju na noktiće, na tabane, da nije došlo do povređivanja, do izvrtanja noktiju ili tako nešto. Mislim da su neke onako obične stvari, ali mogu da nam povremeno zadaju neki problem, da vidimo što nam životnice šepe ili tako. Pa obično, ako ne možemo sami, obratimo se našem izabranom veterinaru i onda taj problem se reši. Što se tiče ishrane u zimskim mesecima? Pa imamo zimski meseci normalno zbog pada temperature, trebali bi unositi malo kaloričniju hranu, ali opet, kažem, te naše životinjice žive sa nama u stanu, gde nije tako hladno, gde nije potrošnja energije velika, tako da ne preterujemo, odnosno jedna običajna ishrana kao i tokom cele godine. Ništa specijalno ne bi. Samo bih skrenuo pažnju, sad dolaze ovi praznici,
pa onda imamo više neke prasetine, jagnjetine, da ne preterujemo sa davanjem kostiju našim ljubimcima, jer može doći do promjena u digestivnom traktu, odnosno do nekih nagomilavanja tih delova kosti u crevnom sistemu i onda do problema sa probavom, sa defekacijom. Znači, pomalo, postepeno davati manjim količinama, jeste da bi naši ljubimci to u velikim količinama pojeli, i da izbjegavamo kod pasa svinjetinu, zato što na neki način alergen pravi neke probleme. Tako da, opet, normalno i dati malo, sad nemoj sam da ih lišavamo bilo tih nekih zadovoljstava, ali obratite se veterinaru ako imate neki problem ili neku sumnju, da li treba, da li ne treba, pozovite svog veterinara, pitajte, on će vam dati najbolji neki savjet u vezi vašeg ljubimca, zato što obično mi znamo i naše ljubimce kakve probleme imaju, da li su osetljivi na neke ili nisu osetljivi na neke promene ili na ishranu, tako da možemo, taj naš dežurni veterinar koji bi trebao u principu dobro da poznaje našu životinju, će nam dati najbolji savjet. Postoji li neka posebna bolest vezana sada za zimski period koja pogađa ljubimce? U zimskom periodu, rekli smo, znači, ljudi imaju možda iskrivljeno mišljenje da ne postoje neki paraziti, odnosno uglavnom buve, ali ako živimo u stanu, a zbog hladnoće naše lutalice dolaze dole u podrumske prostorije i ako se još omace, ili, znači, pričamo uglavnom sad da su, glavni vektori su mačke, i onda tu dolazi do strahovite najezde buva. Normalno, da li ćemo mi uneti buvu u stan ili pa preneti na našeg ljubimca ili ljubimac dok prolazi hodnikom, tako da treba da obratimo pažnju na to.